Poštovani gledalci, gledajte emisiju Iz jutarnju kafu. Predstavnici Saveza za Srbiju juče su na kratko blokirali zgradu Skupštine grada Beograda, ispred koje su ih dočekala članica gradske uprave, ne dozvoljavajući im da uđu. O tome šta se sve juče dešavalo i da li je ovo bio još jedan nasilan ili marketinški korak i kome najviše koristi ovakav događaj, samo su neka od pitanja za Mariju Janjušević iz pokreta Dveri, koje je juče bile ispred Skupštine grada uz Boška Obradovića. Dobro jutro i dobrodošli u emisiju. Bolje vas našlo. Pozdrav za sve gledalce televizije naše. Slobodne televizije. Evo, hajde da nam za početak ispričate šta se sve to juče događalo ispred Skupštine grada Beograda od samog početka. Početak je od činjenica. Dakle, predstavnici Saveza za Srbiju sa svojim pristalicama krenuli su u gradsku kuću da na pisarnici predaju zahtev Vesiću, Goranu Vesiću, pošto svi znamo da je zapravo on gradonačelnik Beograda, a ne fikus koji je tamo postavljen pod imenom Zorana Radojičića. Dakle, naša namera je bila da na pisarnici predamo zahteve i da zatražimo razgovor sa njim. Tako da moram da vas ispravim, nismo mi blokirali Skupštinu grada Beograda, blokirali su je predstavnici Srpske napredne stranke, tačnije predstavnice. Mi smo krenuli da uđemo u zgradu, predstavnici medija, tu je bilo i mnogo kamera, svi su nosili i stative, tako da smo mi zajedno sa predstavnicima medija činili jednu poveću grupu i nas su na samom ulazu dočekale žene. Evo, upravo možemo i da vidimo taj snimak koji ide dok mi govorimo, dakle, šta sam se juče dešavalo. I prosto ne pitajući šta mi želimo, ko smo, šta smo, zašto smo došli, one su stale i želele da izađu napolje. Možemo samo da čujemo na trenutak, nemamo sada, ali kasnije ćemo i čuti sam razgovor Boška Obradovića sa okupljenim ženama. Evo, to je ovaj trenutak, čini mi se. Molim režiju da pojači zvuk, hvala. Koliko nije već izabran ostajanje večitog zamenika Gorana Vesića, da razgovaramo sa njim o svim srpskim kolektiva koje sprovodi veći zamenik Goran Vesić u Beogradu. Pogledajte samo ekspresiju na licu ove žene koja razgovara, odnosno koja sebe naziva novinarkom, sa Boškom Obradovićem. Ko je ovde nasilan? Pogledajte joj izraz lica. I po čemu se ona razlikuje od ovih žena iza nje? Evo, vidimo i vas pored. Mogli ste lepo da čujete taj razgovor, a kasnije ćemo pričati o tome. Da. Ovde je negde, kako biste vi to ocenili, sredina, dakle, ili ne, sam početak? Sredina, zato što smo na samom početku mi bili na ulazu. Dobro. I sprečeni smo da uđemo. One su želele da izađu napolje. I onda smo se mi povukli da njih pustimo da izađu, da bismo mi obavili ono zbog čega smo došli. Međutim, pokazalo se da one ne žele da izađu, već žele da nam zabrane da uđemo. One su stajale tu na stepeništu. Kasnije, kroz snimak na društvenim mrežama, se lepo vidi da smo se mi povlačili. Zašto sam ja uvek negde u blizini Boška Obradovića? Zato što smo imali bezbroj slučajeva do sada da ga žene provociraju, da pripadnice Srpske napredne stranke dođu u njegovo neposredno okruženje i onda ga optuže da je bio nasilan prema njima. Ja prosto želim da svedočim i nekako ja kao žena drugačije je ako sam ja pored njih, pa neka budu nasilne, mada smo, pričat ćemo i o tome, doživjela sam i takve stvari. Ukratko hoću da kažem da je ova sramota juče, sramota Srpske napredne stranke i žena koje su, da kažem, još ispred sebe isturila jednu bakicu, staricu sede kose, koju sam zamolila, ja kažem, bako, zašto učestvujete u ovom, šta vi ovde tražite? Ona je gledala kroz mene, snažno me gurala rukom u rebra i na sav glas vikala, ja sam astmatičar, loše mi je, loše mi je. I ona je stvarno par minuta posle toga pala u nesvest. Međutim, da li je to ova žena koja je pala u nesvest ili ne? Šta je bio njihov problem?
To je bilo unutar zgrade, mi smo bili s polja, pa smo tako, da kažem, preko praga razgovarali. Mediji njihovi nisu mogli da snime tu bakicu kad je pala u nesvest. Ja se nadam da je ona danas dobro, stvarno joj ne želim ništa loše, ali izražavam sumnju da je ona to odglumila. Pa, a imamo još jednu ženu koja je... Pa, pošto prvi pokušaj nije bio dovoljno upotrebljiv za njihove medije i za nameštanja, onda su istu scenu ponovile ispred. Pazite, mi smo svi dole, ispod stepeništa. Gore su samo žene Srpske napredne stranke koje se guraju između sebe. Dakle, ako je toj ženi pozlilo, ako joj je bilo ko išta uradio, to je od strane Srpske napredne stranke. Samo su one stajale na stepeništu i iznad toga. Jasno. Kako je vama kao ženi to sve izgledalo? Žao mi je, u tom trenutku vi se postidite što ste žena. Ali odmah nakon toga prosto kažete sebi, ma ne, ja ću samo upornije i pristojnije da se borim za sve one žene koje stoje iza mene, koje se ne vide, koje su pristojne, vredne, poštene i radne, koje nikada ne bi stale onako da brane Vesić. Pazite, kako je mogla da se spreči juče ova sramota? Vrlo jednostavno. Da su nas pustili da predamo dokument na pisarnicu, što je naše pravo, ili da je Goran Vesić izašao da razgovara sa nama. Dakle, on je mogao da spreči ovu sramotu. Prosto da je izašao. Znate, ja sam ipak predstavnica malo konzervativne stranke. Ne prija mi baš kad se muškarac krije iza ženske suknje. A ovo juče je bilo upravo to. Goran Vesić to tako vidite. Se sakrio iza suknje ovih žena. I ja se sad pitam, on se iza suknje sakrio samo od zahteva da razgovara sa opozicijom. Šta će biti kad budu neki teži i ozbiljniji zahtevi? Šta će biti kad ga na razgovor pozovu istražni organi? Za koje i čije suknje će da se sakrije? Ja mislim da takva ne postoji. Hajde da se vratimo, dosta se govori o tome za sukob Boška i novinarke sa televizije Prve. O čemu se tu radilo? Dakle, o čemu su govorili, o čemu su pričali? Da li je Boško zaista, kako neki mediji govore, napao novinarku televizije Prva, s obzirom na to da ste, evo videli smo i na samom snimku, bili tu odmah iza nje, odnosno do njih? Radilo se o verbalnom nasilju novinarke prema Bošku Obradoviću. Pa jeste, zašto se ona ustremila od svih ovih ljudi koji su tu, ona se ustremila na Boška Obradovića. Ja, nažalost, pošto tamo nije bilo nepristrasnih medija, ako i jeste, oni nisu izveštavali realno, tamo se nigde ne vidi da smo se mi zaista povukli, zato što smo navikli na podmetačine, što je ovo juče bilo. Dakle, Boško Obradović se potpuno sklonio, pogotovo kad su ponovo, to je već prepoznatljiv stari fazon sa hitnom službom, kad oni puste vozilo hitne službe kroz 100.000 ljudi da prođe, i ovo je bilo slično, da ne pričamo o tome da možda negde po Beogradu je nekom trebalo spasiti život u tom trenutku, a oni prave lakrdiju ovde sa svojim ženama iz Srpske napredne stranke. Dakle, novinarka Prve je sve vreme ponavljala pitanje gospodine Obradoviću, je li ovo način, je li ovo način, je li ovo način, puna dva sata ona trči za njim, kud on, tu i ona. Vidi se lepo na snimku. Tada su bili u programu uživo ili ne? Pošto se govori o tome da su oni bili sve vreme u programu uživo. Ne, nije tačno. Ona je, ali nažalost, kažem, mi samo snimak sa Facebooka imamo kao dokaz, gde ona kaže, evo mikrofon je isključen, ajde sad da popričamo ovako normalno. Je li to način, šta vam ovo treba? Gde Boško Obradović kaže, gospođo, pa mi se borimo i za vaše dostojanstvo. Ako je vas neko naterao da ovo radite, da prikazujete iskrivljeno, da mene prosto proganjate i da me nazivate fašistom, što ja nisam, ako vas je neko na to naterao i ucenio, mi se borimo i za vaš integritet. A ona kaže, ne, ja u ovo verujem, a u ovo što radi, mene niko nije naterao. I onda joj kaže Boško Obradović, e onda se izvinjavam i onda razgovor moramo da prebacimo na polje politike i razgovarat ćemo u političkom tonu. Dakle, to što vi radite i što vi predstavljate nije dozvoljeno. Vi ste onda u tom slučaju običan Vučićev bot. Vi ste SNS bot, ako to radite za njihove potrebe.
Ja sam čula naknadno da je ona čak i plakala, što nije moglo da se primeti u ta dva sata koliko sam bila prisutna ispred gradske skupštine. Bila je izuzetno agresivna i Boško Obradović je samo pokazao jedno veliko strpljenje, zato što je on takav, on je kao ličnost smiren i pristojan. Dobro, hajde recite mi, da li je on na bilo koji način uvredio novinarku televizije Prva? Pa vidite, ako je za nju uvredljivo da joj kaže vi ste ucenjeni, ja se borim i za vaša prava, ona kaže ne, nisam ucenjena, on kaže u tom slučaju vi ste SNS bot. Ako je to za nju uvredljivo, da... Možemo tako da kažem. Ja samo tvrdim da se sve vreme prema njoj ponašao sa uvažavanjem, a druga je stvar što je ona, mi smo je upućivali tamo ispred vrata gde je ta gospođa glumila performans padanja u nesvest i slične bljuvotine, jer ne znam kako drugačije sve to da nazovem, što su priredile članice Srpske napredne stranke, mi joj kažemo, gospođo, tamo su dešavanja, radite svoj posao, izveštavajte, snimajte. Ne, ona se izdvojila i juri za Boškom Obradovićem. Pritom, juče je bilo tamo više lidera Saveza za Srbiju. Zašto baš Boško? Zato što je Boško Obradović prepoznat kao neko ko nikada nije bio na vlasti, čija je biografija čista i koji ima potencijal da vodi slobodnu Srbiju. E, zato tolika hajka na njega. Šta mene strašno plaši? Mi svi pristojni ljudi u Srbiji znaju ko je i šta je Aleksandar Vučić i stepen njegovog fizičkog i mentalnog zdravlja. Ali kad on toliko puta ponavlja fašisti, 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 a pritom priča o mržnji. Dakle, taj čovjek je pun mržnje, ja se bojim verovatno mržnje prema samom sebi, jer on sam najbolje zna kakav je. Mislim da on mrzi sebe, pa zbog toga sve to ispoljava prema svima nama. Već su naprednjaci usvojili izmenu u krivičnom zakoniku, gde je negiranje genocida kažnjivo. Zaprećena kazna od 6 meseci do 2 godine zatvora. To su naprednjaci usvojili. Ali mediji o tome ne izveštavaju. I šta sad? Vi ste već napravili, trasirali put, pre svega Britanci su, ako se sećate, tražili da se usvoji rezolucija o srpskom narodu, da smo mi genocidan narod, što ja odbijam i evo javno želim da demantujem da su Srbi genocidan narod. I vi sad ponavljate fašisti, fašisti, fašisti. Sada se to odnosi na vašeg političkog neprijatelja i na zdravu političku snagu u Srbiji. A šta je tendencija? Da proširite, da od Srbije napravite fašiste koji su u 20. veku toliko stradali da te žrtve još uvijek nisu ni pobrojane. Je li on to obećao svom prijatelju Toniju Bleru, Šrederu, Merkelovoj? Je li to ideja? Zašto se u ovih mesec dana, 24. marta, je navršeno 20 godina od kako nas je NATO bombardovao? Zašto se o tome ne piše ništa? Evo, baš u sredu kad sam bila na TV Prvoj u jutarnjem, čitav dan sam bila neraspoložena što sam zaboravila da kažem da je tog dana srušen Most Slobode u Novom Sadu. Jer su me, voditelj je naveo priču o opoziciji ponovo, a ne o činjenicama i o stvarima koje se nama dešavaju, koje evo već 20 godina živim. Dakle, izvolite, Aleksandre Vučiću, okreni se ti malo prema tome da nam kažeš da li te zaista savjetuje Tony Blair, čijim novcem ga plaćaš, zašto ćutiš o posledicama NATO bombardovanja, zašto nisi pobrojao sve te žrtve, zašto srpske žrtve nemaju ni jedan svoj memorijalni centar. A ne da poštene perspektivne političare nazivaš fašistima i nama se javljaju građani koji su nas podržali, koji su nam dali glas i koji planiraju da nas podrže, a verujte mi, takvih je sve više, pogotovo mladih, na našu sreću. Gospođa Janjušević, moram da se vratim na jučerašnji događaj. Da pričamo još o tome. Recite mi, molim vas, da li biste vi okarakterisali kao Boškov nastup Boška Obradovića juče kao napad na novinarku televizije Prva? Želim da nam to zaključite. Da li je došlo do verbalnog napada, kako izveštavaju, evo, čitav dan, danas drugi mediji? Boško Obradović juče ispred zgrade Skupštine grada Beograda nije napao nikog,
ni verbalno, pogotovo ne fizički. On je uzmicao čak i više nego što je u njegovoj prirodi u tom trenutku, jer on je jedan smiren čovek, ali koji ume da odbrani sebe i ljude koji su stali iza njega. I on se mudro sklonio iz te grupe žena, pustili smo ih da prođu što su one tražile. Dakle, Boško Obradović se u svakom trenutku ponašao korektno. Čak je dao izjavu istoj novinarki, postoji na B92 sajtu, sam videla tu fotografiju gde ona njega intervjuiše, što je bilo nakon njihovog razgovora. Ako je on nju zaista uvredio, što ona ima više da priča sa njim? Nego je, vi primećujete da se tokom dana, kako se razvijaju ti događaji, prosto javljaju neke naknadne tvrdnje, nešto što uopšte ne stoji, pa se takve priče stvore i tolike laži. A vi znate, više puta ponovljena laž postaje istina. Izvinite, samo da kažem, ovo juče je samo signal ženama iz Srpske napredne stranke da treba napokon da se osveste, da ne dozvoljavaju da budu zloupotrebljene. Ja se nadam... Čekajte, vi mislite da su juče žene iz Srpske napredne stranke bile zloupotrebljene? Zašto nije izašao Goran Vesić da razgovara sa nama? Čega se boji? Koga se boji? Mislite da se on boji? Ja mislim da se boji. Ja mislim da se svi oni mnogo plaše. Da je strah njihov pokretač tom nasilničkom ponašanju. Strah, jer oni najbolje znaju šta su sve skrivili. Ovom narodu, ne nama. Mi ne mrzimo nikog, zaista ne mrzimo nikog. Prosto, oni su promoteri, videli ste i juče kogod je želao da vidi, kako te žene izgledaju, kako se ponašaju. Goran Vesić je gurnuo njih ispred sebe, a one su gurnule baku. Baku, za mene je svaka osoba sede kose. Pre svega, neko ko zahteva moje poštovanje. Zbog te sede kose. Znate kako u našem narodu kažu kako te nije sramota te sede kose. Ja to baki nisam rekla. Ali ponavljam, ja zaista sumnjam da je ona odglumila taj pad u nesvest, ali medijima je bio problem što je ona bila unutra, pa nisu mogli da upotrebe. Na moju sreću, jer upravo sam ja bila najbliže njoj i sve vreme sam držala podignute ruke da me niko ne bi optužio da sam ja prema njoj nasilna. Sve su to bile scene, sve je inscenirano i juče su zapravo pale maske. Juče je dokazano da sve ono unazad što su napadali Boška Obradovića da je nasilnik, da je sve inscenirano, počev od Maje Pejčić pa nadalje. Da vam kažem, Maja Pejčić je sada, ima duplu funkciju, u Narodnoj skupštini su joj izglasali dozvolu da može da obavlja dve funkcije, sad je predsjednik akcionara hotela Slavija, mislim, pored toga što je članica RIK. Međutim, juče je Marija Obradović, predsjednica Unije žena Srpske napredne stranke, naravno oštro osudila jučerašnji događaj i imala je reči, međutim, nije se oglasila povodom slučaja Marije Lukić. Ona je, Marija Obradović je mogla samo da osudi ponašanje svojih partijskih koleginica. Na snimku se lepo vidi da su one same na stepeništu, da se guraju same između sebe i glumataju. Mislim, ima nešto u izveštavanju medija, ali ima nešto i u zdravom razumu. Pa vi kad gledate izveštavanje sa prve, vidite lice te novinarke, koliko je ona agresivna, koliko reči samo izlazi iz njenih usta i kakva je to uznemirenost i neka mržnja na licu, šta li, nemam pojma. Da li su i one u strahu od svojih urednika da ne dobiju otkaz, ja nemam pojma. A Marija Obradović se nije se oglasila ni po pitanju Marije Lukić, ni po pitanju maloletnice koju je seksualno zlostavljao njen kolega u Boru, a ono što je za mene kao čoveka najstrašnije, nije se oglasila ni ona, niti niko od njenih kolega povodom pogibije Stanike Gligorijević. Žena je ubijena i nema krivca. Hajde da ostavimo, što takođe ne bismo smeli nikada, da ostavimo po strani ubistvo Olivera Ivanovića, znamo da je političko, možemo da nagađamo i razloge zašto se to odugovlači. Ali ovo, jedan
da kažemo, običan građanin, nezaštićeni građanin, građanka, ja ne volim te izraze, ubijena je na naplatnoj rampi i nema snimka i evo danas je Babić promolio glavu, videla sam na jednoj od naslovnica, on kaže da se on onesvestio pa se ničeg ne seća. Ma ne pitamo te to, gospodine, kaži jesi sedeo, jesi ti upravljao vozilom ili nisi. Mislim, vređanje inteligencije, tako je i ovaj događaj juče, vređanje inteligencije i vređanje dostojanstva, ne samo žene, nego ljudi uopšte. Žene su uvredile, žene Srpske napredne stranke, ja vas molim, osvestite se. Niste vi samo sebe juče ponizile, vi ste ponizile ceo ženski rod, naše ćerke, naše bake, vi vaspitavate neku decu. Dečake valjda da poštuju žene, a žene da poštuju same sebe i druge ljude. Pa na šta liči da osoba sede, kose, bude dovedena, postavljena, da spreči nas da uđemo u zgradu ili da ona pa ja ne znam, je li Gorana Vesića sramota, stvarno? Samo je trebalo da izađe da razgovara sa nama. Zašto se toga boji? Druga stvar. Te predstavnice Srpske napredne stranke, svaki put kad je u pitanju Boško Obradović, izlaze i osuđuju nasilje. I ne zanima ih niko drugi i ništa drugo. A zbog čega je to tako? Kažem vam, zato što je Boško Obradović jasno prepoznat i od strane opozicije, i od strane naroda, i od strane režima, kao neko ko ima potencijal da vodi Srbiju oslobođenu od Aleksandra Vučića. Mislite da je to, ali opet za Boška Obradovića se vezuje i napad na novinarku televizije Pink ispred zgrade. Pa kažem vam da su sve to scene, evo jučerašnje ponašanje, je pokazalo da je sve unazad inscenirano. Boško Obradović nijednog trenutka nije bio fizički blizu tih novinarki koje tvrde da su napadnute. Postojao je među ljudima koji su bili ispred Pinka prošle godine taj građanin koji je nezadovoljan svojim životom i imao svoje frustracije. To danas u Srbiji nije ništa novo. Nažalost, ljudi masovno izvršavaju samoubistvo zato što ne mogu da prehrane svoju porodicu. On je jedan od slučajeva kojih je teška porodična, koja je teška porodična situacija, da kažem, u nekom smislu mentalno privremeno oštetila. To je tačno, ali mi uopšte nismo hteli iza toga da se krijemo. On je bio tu, mi smo organizovali skup, u redu, mi preuzimamo odgovornost. Ali kao organizatori, ostavite Boška Obradovića, pobogu. A da ne pričamo da je veštak, sudski veštak, jasno utvrdio da tu nema nikakvih težih telesnih povreda, pa je i on sam posle proganjan, a proganjan je između ostalog i zato što je veštačio u slučaju kada je sin Željka Mitrovića ubio ovu devojčicu, Bojanić se preziva, Adrijana, je li tako? Kad je usmrtio na pešačkom prelazu. Znači, čovjek je i to veštačio, veštačio je i slučaj novinarki sa Pinka i imao je posle toga problema, ali novine o tome ne pišu. Samo vezuju Boška Obradovića za nasilje nad ženama. Zašto? Zato što je Boško Obradović predsjednik porodičnog pokreta. Pokreta koji se zalaže za prava porodice, a vi, molim vas sad da mi dozvolite jedan moj lični utisak, da je Srpska napredna stranka i njihov predsjednik i predsjednik svega ostalog u Srbiji, ostalom Aleksandar Vučić, da su oni dovedeni ovde da ruše i uništavaju Srbiju. Oni uništavaju porodicu i mimo toga na što mi ukazujemo kao porodični pokret. Nema podrške porodici, porodilje i trudnice su ponižavane, eto ih na ulici, ali uništavaju i fizičke. Evo, vi sad vidite to u Beogradu na svakom koraku. Ne znam da li ste uočili u ulici Cara Dušana i 27. marta 5 km drvoreda orezanog, osakaćenog. Orezanog, ja se ne sjećam sada koji je to način orezivanja, koji je zabranjen da se primenjuje. Prosto su uništili 5 km drvoreda. Na
Kalemegdanu videli smo šta su uradili, svi sad vide šta se dešava u centru grada, pa oni su stvarno rušitelji i uništitelji. Zašto? Da li samo iz sopstvenog neznanja ili planski, ja se bojim da je ovo drugo. Gospođo Janušević, hajde se vratimo opet na jučerašnji događaj. Želim da vas pitam, kome je najviše pogodovala ona scena ispred Skupštine grada, opoziciji ili vladajućoj koaliciji? Nažalost, zahvaljujući izveštavanju režimskih medija, pogodovala je Aleksandru Vučiću. On je čak morao da od svog 25-časovnog radnog vremena izdvoji jedan deo da priča o tom događaju. I to samo sat vremena nakon toga. Znači, pustite vi visoku politiku, državna pitanja, rešavanje Kosova i Metohije i ostalog. On mora da se bavi ženama ispred Skupštine grada. Sramota. Dakle, pogodovalo je njemu jer je na prvi utisak, kako su oni to prikazali, ponovo opozicija nasilna. A opozicija u suštini uopšte nije nasilna, opozicija samo traži elementarna prava. Da uđe u zgradu na pisarnicu, da preda jedan zahtev i po mogućstvu da porazgovara sa pravim gradonačelnikom Beograda, Goranom Vesićem. Da ga priupita zašto ne može da se prođe kroz grad, zašto je grad uništen, zašto sprečava da građani širom Beograda u svim opštinama ostvaruju svoja prava, da mu predlože, možda je nešto pametno mogao da čuje da je izašao. Ovako, oni su osramotili te žene, onda su neke druge žene iz Srpske napredne stranke opet osramotile i sebe i druge žene. Pametite se. Ajde da vidimo da li će poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković da pokrene neki postupak protiv Srpske napredne stranke što u kontinuitetu zloupotrebljavaju svoje članice. Nema veze što one to rade dobrovoljno. Treba neko da im kaže. Znate onaj sindrom kada muž tuče ženu, pa joj druga žena pritekne u pomoć, a ona kaže, šta se mešaš, moj me čovjek bije. Meni to na to liči, mislim, ne znam šta da vam kaže. Nekoliko puta ste pomenuli da je Boško Obradović prepoznat kao lider i eventualni lider na čelu Srbije, ukoliko se ne varam. Ja ga tako vidim. Vi ga tako vidite. Da li je jučerašnji događaj upravo i bila prilika da se Boško Obradović istakne kao lider opozicije ili vi to ne vidite tako? On to nije, znate kako, ako se on i u tom smislu istakao kao lider, to je došlo nekim prirodnim putem. On sam se ne nameće kao takav. Vrlo je korektan partner u Savezu za Srbiju. Kao što znate, Savez za Srbiju ima 10 osnivača, od toga su prepoznata 4 lidera, jasno. Pored Boška Obradovića i gospodin Lutovac, gospodin Đilas i gospodin Jeremić. U tom smislu Boško Obradović se ne ističe sam. Prosto događaji, građani, omladina, studenti, oni ga nekako svojim stavom prema njemu kao takvog očigledno vide, a očigledno da ga vidi i Aleksandar Vučić kad najviše na njega napada. Tamo je bilo, kažem, nekoliko lidera Saveza za Srbiju, ali je na naslovnicama je samo Boško Obradović. I Željko, odnosno Janko Veselinović. Ono što moramo da primetimo jeste da gde god da je vaš lider da se pojavi na ovakvim događajima, uvek bude to medijski propraćeno i uvek bude nekog kako mediji prenose haosa. Kontramedijski propraćeno, pa da. Uvek bude nekih izopačenih scena. Nikada ne bude istina. Mi istinu možemo eventualno da očekujemo u listu Danas i svakako na televiziji Naša i na društvenim mrežama. Hajde, recite mi samo kako se završio jučerašnja scena ispred Skupštine grada. Nakon toga što smo mi definitivno sprečeni u svojoj nameri, nakon toga što smo se povukli potpuno na plato ispred i ostavili žene SNS da se međusobno guraju, one svešćuju i pomažu, pružaju jedna drugoj, da kažem, medicinsku pomoć. Nakon nekoliko krugova hitne službe zloupotrebljene da bude tu, prosto smo se povukli
koliko znam, kolege su otišle ispred REM-a da tamo iskažu naše stalno nezadovoljstvo, a pripadnice Srpske napredne stranke su ostale da likuju i slave što su obavile svoj zadatak. Da li je njima zadatak bio da prikažu opoziciju kao nasilnike, da zaštite Gorana Vesića, da ne mora da odgovara na pitanja opoziciji ili nešto treće, to samo oni znaju. Ali ja bih se, kažem, vratila na činjenice. Ako ste vi novinar koji drži do sebe i koji je profesionalan, vi ćete reći, opozicija pokušala da uđe u zgradu da na pisarnicu preda zahtev i u tome je sprečena. A ne, opozicija blokirala Skupštinu grada. Na snimku se takođe vidi gde je neki građanin, da li on hteo samo da prikaže koliko su nasilne ove žene iz Srpske napredne stranke ili mu je stvarno trebalo da nešto obavi u zgradi, ajde, neću da kažem. Ali on je pokušao da uđe, objasnio je gospođi da nema nikakve veze sa nama, da ima neki posao da tamo završi i lepo se vidi kad mu kaže sklonite se odavde. Tolika količina nasilnosti i bahatosti u jednoj ženi, to valjda može samo u Srpskoj naprednoj stranci. Ono što mene plaši jeste da su njih pustili iz reality programa ili će ih sad tamo sprovesti. Ali upravo opoziciju optužuju da je napravila reality od svojih, kako bih rekla, događaja i od svojih zahteva i od svojih akcija. Pa evo, da se vratimo na nedavni događaj kada smo nas nekoliko narodnih poslanika iz opozicije stali ispred Skupštine, Narodne skupštine Republike Srbije, i napravili smo jednu mini izložbu o tome šta su sve ministri loše uradili građanima, gde su ih sve pokrali, ponizili i tako dalje. Imali smo Bukagiju, ne znam da li znate šta je, to je ona zatvorska kugla, kako su je posle u medijima nazvali. Ona je stala ispred nas i svako od nas je držao informacije o jednom ministru. I tada je bilo da smo mi blokirali, mi smo zapravo imali poziciju istu kao juče žene iz Srpske napredne stranke. S tim da nikog nismo sprečavali ni da prođe, ni da obavlja svoje druge obaveze koje su imali namer. Dakle, i tada smo mi prikazani kao loši. Ne radimo, ne pravimo mi reality. Reality u svakom smislu pravi ovaj režim. Na kraju krajeva, jel imate vi na naslovnim stranama svaki dan izveštavanje šta se radi u reality programu, promovisanje promiskuiteta preko svake mere. To je izbor Srpske napredne stranke. I ako mene pitate, što kaže prvorođeni, ako me pitate kakav utisak na mene lično ostavlja sve ovo proživljeno juče i unazad, samo mi je još jasnija slika u glavi da ja moram na svaki pristojan način da se borim dok ovaj režim ne ode. Što znači pristojan način? Da li to znači da ćete sutra ići ispred televizije Pink? Da, svakako ću ići. Da li idete da, kako neki kažu, upadnete, ulazite u televiziju ili ne? E pa to ako upada, isto mora da se objasni. Nismo upali na RTS, lepo smo ušli da razgovaramo sa Bujketom. Nismo juče upali u gradsku kuću, nego smo okrenuli na pisarnicu. Sutra pogotovo nećemo nigde da upadamo, ali ćemo doći da pošaljemo jasnu poruku najvažnijem pulenu Aleksandra Vučića, Željku Mitroviću, ocu ubice, Andreja Bojanić, da mu pošaljemo poruku da ne može više da zagađuje Srbiju kao što to radi. I vidjet ćete, bit će daleko jače branjen Pink od RTS. Baš briga Vučića za RTS. Što to znači branjen? Mislite da će biti više policije? Pa da, bit će više policije, bit će sigurno i privatnog obezbeđenja i svega što Mitrović može sebi da priušti zato što se obogatio enormno, opet zahvaljujući svim režimima koje je podržavao. I prosto mi ne želimo da se nacionalna frekvencija
zloupotrebljava. Pink jeste privatni posjed i mi ćemo naravno o tome vrlo voditi račun. Ali je frekvencija nacionalna. I ne može Pink da je zloupotrebljava na načine koje zloupotrebljava. Mislim, naravno, zbog toga smo bili ispred REM-a više puta, jer REM je taj koji je trebao da im kaže. Ministar kulture je taj koji je trebao da pita REM da li radi svoj posao. Pa pošto svi oni u nizu štite jedni druge, građani Srbije zajedno sa opozicijom, jedino što im preostaje jeste da ih sve zajedno oteraju, da ih spreče da dalje uništavaju, propaštavaju ovu zemlju. Ne bi me čudilo da i ove gospođe što su se juče onako namestile lepo na stepeništu gradske skupštine samo presele ispred Pink, a onda ispred vlade, jer su se pokazale kao uspešan štit. Ono što je mnogo smešno, tužno, jadno, ne znam ni samo kako da to nazovem, pošto pristojni građani u Srbiji više stvarno ne znaju da li da se smeju ili da plaču, jeste da one smatraju da su juče pobedile, da su bile nadmoćne, da su pokazale snagu. To je strašno. To nije Srbija. Ja sam uverena da je Srbija država pristojnih ljudi. To što su oni tihi ne znači da ih nema i da nisu u većini. I zato mi kažemo nas je ipak više. Ja sam u to potpuno sigurna. Ali, gospođo Janjušević, samo nam... Naš pristojnih je više u Srbiji i to će se pokazati u dogledu. Samo nam recite, šta možemo očekivati sutra od protesta ispred Pinka? Šta možemo vidjeti? Da li se vi plašite najava vlasnika televizije da ćete biti isprskani kako je najavio, odnosno kako se priča. Kako mediji pišu, da kažemo, da budemo otvoreni. Pa kako se više strane. Prenose društvene mreže i na internetu se može čuti kako je, i malo pre smo govorili o tome, kako će biti spremne dve cisterne sa fekalijama. Da li se vi toga plašite? Prvo, ja se ne plašim ničeg. Plašim se samo onog čega normalan, mentalno zdrav građanin, čovek, treba da se plaši, ali sam oprezna. Očekujem od njih, očekujem sve. Vi ste, javnost je imala prilike da čuje izjave Željka Mitrovića koje su toliko prostačke, nekulturne, da je čak i Jalo morao da stavlja zvezdice umjesto pojedinih slova. Čak i Jalo. To je čovek koji je vlasnik najgledanije televizije. E, zamislite sad šta sve takav čovek plasira, a štiti ga Aleksandar Vučić. Dakle, mi smo morali da dođemo tamo i da kažemo, čoveče, to što radiš je dno dna, Srbija to nije zaslužila, odlazi, kraj priče, jer više ne možemo da tražimo ni da oni promene. Ne, oni moraju da prestanu uopšte da emituju program. Neću sad da vas uopšte gnjavim sa malverzacijama na Pinku za koje sam često pitala u Narodnoj skupštini Republike Srbije kad smo postavili poslanička pitanja na koje mi nikad niko nije odgovorio i povezanost zaposlenih u REM-u i na Pinku i tako dalje. Dakle, sa jedne strane od režima i Pinka koji je zapravo produžena ruka režima njihova TV Bastilja očekujem sve. Sve najgore. A od onih koji će doći da izraze nezadovoljstvo, očekujem da budu oprezni, da imaju meru i da ukoliko to bude neophodno i u određenom trenutku da se povuku. Ali, kada pošaljemo jasnu poruku, da ćemo... Da se raziđete. Međutim, da li novinari i Pinka imaju razloga za strah kako izjavljuju pojedinim medijima? Novinari Pinka... treba da se plaše za sopstvena moralna merila. Oni najbolje znaju šta se od njih traži za tu platu koju dobijaju na Pinku. Oni treba da se plaše za svoj profesionalizam, za svoje samopoštovanje. Za bezbednost od strane opozicije sigurno ne treba da se plaši niko. Ne novinari Pinka, niko. Dakle, vi sutra... Nismo nasilni, nismo mrzitelji, samo smo dovoljno uporni i odlučni da istrebimo prostakluk, lopovluk i ubice iz ove države.
Dakle, ukoliko i bude problema sutra ispred televizije Pink, po vama, ko će biti odgovoran? Biće odgovoran onaj koji izazove te nerede. To sasvim sigurno neće biti opozicija, kao što opozicija juče nije izazvala ni jedno padanje u nesvest. Dakle, odgovoran će biti Aleksandar Vučić, koji već 10 dana i više, ali on to radi već godinama preko Informera i ostalih svojih medijskih krpa, podiže tenziju, poziva na bratoubilački rat. On poziva žene i decu da dođu na miting u Beograde 19. a opoziciju optužuje da će da se krije iza žene i deca. Ne znam dokle će građani da trpe, oni svi vide da Vučić laže, vide i njegovo mentalno stanje i sve. Ali još uvek se nešto sklanjaju. Shvatam da je to i zbog toga što opozicija još uvek nije sasvim ujedinjena i dovoljno jaka i jasna u porukama, ja to razumem, ali i na tome se radi i za to je potrebno neko vreme. Da se vratim na ključnu stvar. Niko u opoziciji ne poziva na nasilje, ne poziva na mržnju, poziva na odgovornost i poziva na to da svi iz režima preuzmu odgovornost za sve što su do sada uradili. Neko mora najzad da završi u zatvoru, ali ne Boško Obradović kako je to zapretio Aleksandar Vučić. Ja mislim da se on neće usuditi da ga uhapsi, prvo zato što nema za to nikakvih dokaza, nema nikakvog postupka na osnovu kojeg bi ga on strpao u zatvor, ali zato pripadnici Srpske napredne stranke i tekako imaju svoje kadrove koji će da napune. Rekli ste da lideri opozicije, odnosno da se opozicija još uvek nije dovoljno ujedinila i da ima svakako razliku u mišljenjima, međutim moram da vas pitam da li su sutra, da li se svi lideri opozicije zalažu za odlazak ispred televizije Pink sutra? Da, Savez za Srbiju i udruženje, da kažem, 1 od 5 miliona, u tome ima jasan stav. Dakle, sutra će svi lideri Saveza za Srbiju biti ispred televizije Pink. Ko će govoriti sutra? Da li se zna program protesta? Da vam budem iskrena, ja još uvek ne znam. Nisam, verovatno ću kasnije na konferenciji za medije povodom jučerašnjeg događaja dobiti detaljne informacije, ali ono na čemu se najviše radi jeste da budemo dovoljno oprezni, da se dovoljan broj redara obezbedi, pre svega da se spreči bilo kakvo nasilje, incident. Da li ćemo u tome uspeti, opet kažem, nažalost, ne zavisi samo od nas, pristojnih ljudi. Mi imamo već duže vreme upozorenja da će na proteste Vučić da pošalje, ne znam, neke navijačke grupe, razno razne provokatore. Upozoravaju nas građani koji su informisaniji i, kako da vam kažem sad... A to pošalje navijačke grupe zbog čega? Da bi oni unutar... Da, naprave incident za koji bi optužili opoziciju. To naravno nije ništa novo. Svi znamo kako ova institucija koju sada, nažalost, vodi Bata Gašić, kako oni deluju. To su sve poznate fore. Evo, na tim protestima u 100 gradova širom Srbije uvek možete da prepoznate i policajce koji su u civilu, koji nisu tu došli da čuvaju red, kao što su oni policajci u uniformi, koji poštuju jednako i građane i režim i one koji protestuju. Već imate u civilu policajce koji fotografišu prisutne na protestu, pa ih kasnije ucenjuju i bilo je stvarno mnogo različitih slučajeva i putem rodbine i direktno i preko dece, nažalost, svega je bilo. I preko maloletne dece se pretnje upućuju. I to je sve samo razlog više da ne posustanemo, da očistimo Srbiju. Kako će to sutra da izgleda, teško je reći. Ja samo sve učesnike sutrašnjeg skupa, počev od tih novinara unutar Pinka koji se plaše, ja mogu oni jednostavno da ne dođu sutra na posao? Ili će ih Mitrović naterati da budu tu i da budu... Ali njihova je dužnost da dođu na posao. Pa ne svima. Ja sam sigurna da će on sutra da pozove sve, da pojača. Samo nek ne izađu da prave scene, da se tu one svešćaju pa da optužuju opoziciju, pa će biti dovoljno.
Ne mogu od njih da tražim da izveštavaju realno, prosto ostaće bez posla. To od njih ne mogu da im tražim, dok ja nisam u vlasti da mogu da se postaram da svako dobije onakav posao kakav zaslužuje i svojim znanjem i školovanjem iskustvima i veštinama. To možemo samo da sanjamo dok je SNS na vlasti. Ali da se vratimo, dakle, da sutra svako preuzme odgovornost za sobstveno ponašanje, da ne podmeće, da ne pravi nikakve smicalice opoziciji, da se ljudi međusobno saslušaju, ako je to ikako moguće, jer to je naš krajnji cilj. Naš krajnji cilj nije ni haos, ni bratoubilački rat. O tome priča samo Aleksandar Vučić. I samo on vređa, najstrašnije vređa. I uvek je važno ne samo šta se kaže, nego ko kaže. A u Srbiji je već postalo pravilo da sve što Vučić kaže zapravo je obrnuto. Dakle, apelujete da sutra sve bude mirno i da protekne najbolje red. Apelujem da svi preuzmu odgovornost za to da sve prođe mirno i bez verbalnih uvreda, ako je to moguće, a posebno bez fizičkog nasilja. Mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji. Poštovani gledalci, čuli ste Mariju Janjuševiću iz Pokreta Dveri. Stigli smo do kraja današnje emisije. Vidimo se u ponedeljak u 10 sati. Ostanite uz nas.